Ćao ljudi, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal i dobrodošli u novi vlog. Kao što vidite, ja sam bolje, oporavljam se, ne znam koliko ste upućeni, tražili ste na Instagramu da vam snimam detaljno na YouTubeu sve vezano za moj problem sa koronom, ali to je gotovo i ne znam da li ću se vraćati na to, vidjet ćemo. Uglavnom, danas je poseban dan zato što smo danas kupili novi auto. Auto koji ću ja da vozim, ali polako, o tom potom. Uglavnom, trenutno sam sa mojima i meni se kod ovog automobila, najviše, znači, zanima me kakav je, kako vuče, šta radi. Ima panoramu i to mi je bila najvažnija stvar života. U svakom slučaju, eto, snimat ću vam vlog, slobodna sam još nekoliko dana, ne radim i dalje se oporavljam i hoću prosto da iskoristim ovo, muzika, katastrofa. Uglavnom, idemo do Pepka da pogledamo neke stvari za kuću i snimat ću vam usput, eto, šta se dešava, javite se familiju, porodicu, to je to. Evo ga, moj prvi auto, Fiat Grande Punto. Ne znam kako da vam snimim, ne znam šta treba da snimim, ali jako sam lijep, imam panoramu. Evo nas, vratili smo do Pepka da vidimo šta ima, s obzirom to da se Mihajlo i ja uskoro selimo. I bukvalno su prejeftini, a imaju baš dobre stvari. 150 dinara, 5 ovih Olfinkera, top, iskreno. Sviđa mi se ovo, prelepo mi je za WC, ali sviđaju mi se i ove crne. I sad samo ne znam koliko su crne praktične. S obzirom na to da ono pasta za zube i tako to, ne znam koliko bi se brzo prljalo, ja ne mogu da odlučim, meni treba daći samo jednu, dvije stvari u stvari pa da ja biram. Ove vaze ću uzeti za biljke, samo ne znam da li mi se više uklapa ova crna, ove zlatne su mi nekako previše i ovdje imaju ove manje crne, tako da moram da odlučim. Mama naravno sa svećama, ali pogledajte kako je dobra ova sveća. Ovo ću da uzmem. Ovo ćemo da uzmem. Ovo je prelepa, ogromna je. Ja dočekam da dođem s Mihajlom samo da pokupamo sve ove novogodišnje gluposti. Samo da pokažem. Pogledajte ovo. Bukvalno jedva čekam, dolazim ovih dana pa vam snimam. Moje jeci je rođendan u petak, ali s obzirom na to da čekamo bebu, beba je važnija, tako da svi naredni pokloni su za bebu, nisu za nju. Ovo je kesa, mnogo je slatka. Ovo je neki džemperčić koji ide kao preko benkice i jako je topao. To sam uzela u Pepku. Uzela sam joj i juče neku cuclicu, pokazat ću vam to. Pogledajte ovo. Jo bože, preslatko. I ovo je bebina zvečkica. Dobro jutro, danas je novi dan i imamo neke obavezice, ali mama me tera da pijem koziju surutku. Znači, šta je s vama, gospođa? To ona se spustila kada je u pitanju decu da vam kažem kozija. Kozija surutka, brate, fuj. Samo da čuješ da je kozija, da je neko maltretirao kozu za ovo. Nije niko maltretirao surutka kozija, dete. Sa mojom trudnicom sam sela da popijemo kafu i moram da vam pokažem kako smo porasli. Inače, ima ovaj prelepi Duxi Zare koji sam ja želala da kupim, ali meni ne stoji. Pogledajte nas, a ne znam da li se vidi beba. Ljudi, ja sam ogromna, mnogo sam velika, uskoro ću se roditi. Jela sam ovde u kafeteriji ovaj, kako se zove, jabuka tart, ali uopšte mi se ne sviđa, coffee dream, choco tart, verujte mi na reč. A nisam vam pokazala čizmice koje su mi stigle sa profila Boutique M-Code, to mi je stiglo juče, međutim nisam vam pokazala te pakete jer je bio mrak, stigao mi je i šešir, ali pričat ću vam o tome više, a imat ćete i slike na Instagramu. Moja Jelena je toliko okupirana kupovinom novog telefona. Samo sekund, zašto mi uvek ova pozadina bude ovako? Ne znam, uglavnom, danas imam jako lep outfit, ali ne znam da li ćete uspeti da ga vidite. Slikali smo i bit će slike na Instagramu, tako da se nadam da će vam se svidjeti. Htela sam da pokažem šta mi je sve to lepo stiglo, ali snimit ću vam haul. Ja ne znam odakle je gore svetlo. Ona neprestano gleda u telefon i razmišlja koje da kupi. Ja joj savjetujem da kupi 13-icu, najobičniju, zato što realno, mislim, ja ću uzeti 13 Pro Max zato što hoću da snimam telefonom i sve to. Ali, realno, šta će njoj, znači, sa bebom da ide uveče, da snim, znači, ja ne znam, ljudi, molim vas, urazumite. Idemo sada do mene da se presvučem, zato što idemo na neku slavu, i onda idem da kupim cvijeće.
Uzela sam ovo cveće, moram da vam pokažem koliko je lepo. Ovde inače kod mene zalazak sunca najlepši na svetu. Tako da sam stavila ovde da vam snimim lepo, da bude onako estetično, mada nije estetično, ali kao preslatko je. Inače nisam neki ljubitelj cveća, kao volim biljke, onako da bude svuda zelenilo, cveće manje više, ali ovo mi je baš slatko. Koliko smo nekako kao ljudi prokleti, znači dok sam bila loše i po bolnicama i sve to, samo sam jedva čekala slobodu. Sad kad sam na slobodi, znači samo bi ležala u krevetu i ne bi radila ništa, a još nisam ni krenula da radim. Znači... Danas je toliko hladno da imam utisak da je decembar, a ne oktobar. Ja ne znam više šta je sa ovom kamerom i da li vi mene vidite. Ponovo idem da pogledam nešto za kuću. Znači, ja stvarno nisam normalna. U bundi sam krenula, stvarno ne mogu. Uradila sam nove nokte, snimit ću vam to posle. Ali, sad idemo do iska. Ja više ne znam ni šta uzimam. Mnogo su mi lepe ove slike. Mislim da mogu jako lepo da se ukombinu, onako, na primjer, tri da stoje zajedno. Ali ne znam da li će mi se slagati. Zato, mislim, ja sad pre nego što se uselim o sebi da uzmem, a zapravo ni ne znam šta će mi od ovoga trebati. Nisam znala da Jisk ima ove rolere za lice. I to 600 dinara, mislim džabe. Ja sam ovo uzela u DM-u. Moj ima i ovaj deo gore i onaj kao manji dole. Ali i ovo je sasvim okej za 600 dinara. Zanemarite ovaj haos oko mene. Ustanem jutros, obučem džemper omiljeni ove godine, koji nisam ni nosila nešto. Sve sam ga kao ogrtala, pošto je bilo toplo, ali nisam ga nosila. I, bože prljavo ogledalo, poludaću. I naravno perem zube i desi se ovo, znači volim stvarno ove svoje gluposti. Uglavnom danas sam uradila nove notke, mnogo su lepi, pogledajte vi ovo savršenstvo. Znači Ivana je devojka, nego su mi sad crvene ruke zato što sam nosila kese, naravno kupila sam neke gluposti. Uglavnom Ivana je devojka koja me svaki put sve više i više oduševljava, mislim da vam svaki put to i kažem kad uradim nove nokte, a pogledajte ovo zlato. Pogledajte ovo sunce, pogledajte šta je ovo prljavo na podu. Čekaj, ma čekaj, ma poštite, pogledajte ljudi koliko ga volim. Pod mi daje najviše ljubavi na svijetu. Moje osvjetljenje je zauvek loše. Sad od kad sam imala koronu i sve se ovo izdešavalo, šta se izdešavalo, smršala sam na 4-6 kila. Ne želite da znate. Ljudi, od ovih lekova koje pijem, ja sam toliko gladna. Meni se non stop jede slatko, tako da... Ja te kilograme sad polako vraćam, ali na nezdrav način. Uskoro ću krenuti da se hranim zdravo, obećam. Znači, moj svaki vlog su obećanja da ću krenuti da se hranim zdravo. A što najgore, nisam iz fazona hoću da se hranim zdravo kao svi drugi ljudi da smršam, nego hoću da se hranim zdravo da se ugojim. Ja ne mogu da se ugojim. Tako da, zabeleženo je sad, znači u sljedećem vlogu se hranim najzdravije na svijetu. Ja stvarno ne mogu da verujem da životinje nas mogu toliko bezuslovno da vole. Znači, ne znam za ljude koji eto, nemaju kućne ljubimce, da li razumeju, ali oni koji imaju sigurno znaju. Ja, dok sam bila bolesna, Aga se nije odvajao od mene. On je meni svaki dan njušio pluća. On je tačno znao kad mi skoči temperatura. Ja bukvalno po njemu mogu da znam kao kako sam u kom trenutku, ali stvarno zvuči glupo. Evo, on sad zna šta ja pričam. Ja ne mogu vama da objasnim koliko ja njega volim. Obožavam ga. Kupila sam ovu igračku. Mislim, igračku glupost. Bukvalno ono ima da se uzme gde hoćete. On se od ovoga ne odvaja. Koliko sam ja zahvalan. Meni samo treba dati ljubav i to je sve. Ja obožavam ovo stvorenje. Ne mogu da prestanem da ga gledam i gnjavim, mazim i ljubim. Šta, ljubo? Pa tebi kažem. Pa šta je, mili? Pogledajte vi koliko je on lep. Ne mogu da prestanem da ga gledam. Ćao, koki. Ćao, koki. Šta ću ti raditi? Pa ne mogu da te mazim kad sam daleko. Pa ne mogu. Pa vidite vi ovo stvorenje. Pa vidite vi ovu ljubav. Pa volim te. Volim te, šapice moje. Znate one dane kad ste sebi najočajniji ikada? Danas je meni taj dan, mama vozi, skoncentrisana na vožnju. Treba da se vidim s Aleksandrom i htjela sam kao bar malo da se upristojim, ali nema veze, od ponedjeljka počinjem da radim i šminkat ću se svaki dan, tako da nema veze. Sad ovih još par dana mogu da izgledam ovako. Uglavnom, ja jedem, ljudi, kao provaljena. Malo pre smo jeli
picu i mama i Saša su se šokirali kad sam ja nakon 16 sekundi rekla ja sam gladna. Tako da mislim to je super, ali kao ne može više da se jede. Sa šefom srpske diplomatije Nikola Zorović. Volan ne odgovara majke mi, Saša ga spustio. Nije mi spustio volan, nego je spustio sedište. Mi prosto ne mogu, razumeš? Ne mogu da virim kao miš kroz ovu. Majke mi, pa samo mi oči vire. Viš, meni kaže gore, nemoj ovaj, kako se zove, namestio sam kao muškarci, kao namestio on zbog mene, znate. Kao, ne vidim uopšte vi ovako da vozim. Sela sam da pojedem sufle, konačno. Evo ga, Aleksandar mi inače čeka ovde preko puta u kafiću. Prelepo, evo mame, Dimitrije i Branka ne daju da ih snimam. Znam da ništa ne vidite, ali evo da vam pokažem šta piju dve babe kad dođu da se vide posle 100 godina. Čaj od nane! Aleksandra mi ne da je snimam, evo možete bez glave da je vidite. Došla sam kod Nikole i Ane, samo što ona nije tu. Jedem smoki i Nikola mi namešta da igram... Šta igram? UFC? Htela sam Mortal Kombat. Ej, jebi ga sad, ajde govoriš. Ne psuje u vlogu. Eto, igram sad UFC dok Mihajlo ne bude došao. Ne znam što neće da se... Nešto me zezda kamera. Dok ne bude došao i preuzeo ovo. Družimo se pa skoro 10 godina. I sad mi je dao da igram igricu na njegovom Sonyju. I rekao mi je, samo nemoj sa masnim prstima. Zato što jedan smoki. Znači, mene da neko napadne sa masnim prstima... Želim zapaliti cigaru u vlogu. Jo, Nikola, znači, skloni se iz kadra. Eto, sad ću da igram ovu igricu i da čekam da Mihajlo dođe da je on preuzme. Moje prelepe čarape. Može besplatna reklama, vete. Free reklama. Kako da ustanem? Pa kako da ustanem, Nikola? Ne znam, bre, tada ne igram igru, bre. O daj, pa sad će me pobedi vidjeti, tek sam počela da igram, brate. Može jedna gubitnička faca. Vidi, pa što me vidim? Pa zato što je to poenta, brate. Pa neću da igram ovu igru, brate. Razvoj nas. Ko je ovaj? Sam to ja? Ne, to je Kabib Nurmagedova. Meni je ovaj kompletić, videli ste pre neki dan gornji deo, kad sam bila sa jecom. Ovo je donji, meni je ovaj kompletić sve. Znate vi koliko je ovo toplo, mekano, udobno. Ali, najveći hit života trenutno je moj stomak. Koji izgleda kao da sam trudna. Zato što mi je jako nadut, jako eksplodiraće. Mora tako zbog lekova koje pijem. Ali ljudi, majke mi, ja mislim sad da uđem negde i da mi neko vidi stomak, da bi me pustio preko reda ili bi me pitao da li hoću da sednem. Mama je danas zoza nervoza iz nepoznatog razloga, u stvari poznatog razloga, zato što je se ugojila, ali kao što vidite jede i dalje. Tako da eto, krenuli smo malo na kafu, evo ga sa nama naš najbolji prijatelj i idemo u šetnju. Pogledajte kome čeka. Staroplaninska kozija surutka. Da, laže, decu, ne pije nikad. Najjače, čekaj da okrenem kameru. Najjače mi je što kad god snimam video i kad mama hoće nešto da kaže, uvek kaže deco. Kad se obraća mojim pratiocima, uvek se obrati sa decom. Deco, sad ću vam ja pokazati šta ću ja da jedem. Bolje, ispašće mi telefon, bolje od svake surutke, a to su ćelapi. Mama svaki put kada svirne, ja je pitam kao šta je bilo, zašto svira. I sad mi je rekla, pa izlazi ovaj, ti ništa ne vidiš. Ljudi, ja kao vozač, znači ja ne znam, pa meni može neko sesti ovako na auto. Ja to ništa neću vidjeti, ja ne znam gde gledam, stvarno mi nije jasno. Frizura prelepa. Ja sam ona osoba koja uvek zaboravi da ponese kesu. I baš kad ja dođem, nema kese da se kupi i onda nosim ovako u ruci. Pa sreće pa imam ranac, pošto putujem svaki dan ovako. I onda nosim ranac sa svim mogućim stvarima. I bar sam uspala tu da stavim sve ono što sam uzela u Lidlu. Samo hleb nosim u ruci. Danas sam u prsluku i u ovim farmerkama koje su mi nekim čudom postale 17 brojeva veće odjednom. Tako da ne mogu da ih nosim, ali nosim ih.
Ali stvarno moram da kažem da su mi po ovakvom vremenu otkriće života sve ove ovakve pantalone i farmerke koje vam bukvalno prekriju patike, zato što su široke i udobne, a uopšte vam ne ulazi hladnoća. I stvarno su skroz tople. Ja inače već tamo negde od kraja septembra neće da nosim kolotopke, ali sa ovakvim farmerkama i pantalonama mi nisu potrebne. Inače, ovo je duksić koji mi je stigao zajedno sa donjim delom i čarapicama, pokazat ću vam to drugom prilikom. Stigao mi je sa profila Good Vibes Beograd i profil na Instagramu, naravno. Ljudi, ovo je toliko divno. Ja sam to nosila dok sam bila i u bolnici i bukvalno sve vrijeme dok mi je bilo loše, zato što sam željela tako nekako da ostanem pozitivna i srećna i kao sve je okej, a ovo tako ima nekako taj neki vibe pozitivan, tako da, eto, to sam dobila od njih, hvala im mnogo, nikako da stignem da slikam, a ga naravno, evo ga, legao je i ne da da se snima. Ovo je duksić koji mi je danas stigao, ovo mi se mnogo sviđa što ljudi vode računa o detaljima, pogledajte vi ovo, mislim, naravno, to su dva različita profila, ali svaka čast, jako je topao. Ovako su upisani na Instagramu. Jako je topao, jako je mekan i jedva čekam da napravim fotkice sa svim ovim stvarima. Ne znam da li da uzmem ovaj jasca i s obzirom na to da je kao zlatni, plašim se da li će mi se skida ta boja preko. Tako da ako imate iskustvo, pišite. Aga i ja smo išli do VIP-a da obavimo ugovor za telefon i on je iz nekog razloga toliko lajao. Moram ovako kad vam pokazujem, ne znam što se dešava s kamerom. Crkla sam, htjela sam vam pokušati da sam kupila. Morala sam kupiti bar nešto. Pratila sam sanom do Džamba, da li mi treba ovo? Naravno da mi treba. Kako mislite da ovo ne treba? Šta je to? Šta je ovo? Čekaj da mi... Kutija metalna vojnik. Kako mislite da vam ne treba metalni vojnik u životu? Sve ima. Sve. 200 dinara. Ne, u stvari on je 600. Ovo je 200. A dobro, realno i ovo je dobar. I ovo je možda prođe. Mi ovdje već pola sata pravimo filozofiju od slamčica. Wow! Ove su mi veće, ali ove su jeftinije. Ali realno veće mi trebaju. Ali vidjela sam i ove spiralne koje nikad neću moći da operam. Znači, da li sam ja bolesna? I Ana zajedno sa mnom što je pristala na dolazak u ovaj Jumbo. A pogledajte ovo, prelepo. Mislim, realno ove mi nisu potrebne baš za kuću, ali naprimjer ove jesu. Pogledajte vi u kakvom izdanju ja dolazim kod svojih prijatelja da gledam Zvezde Granda subotu uvečer u pidžami. Prelepo. Znači, pogledajte vi ovo. Samo ja mogu da izađem ovako iz kuće. Samo ja. Treba da naplatiš 100 euro za to. Koj, pa nije to stomak te, brate, čebe. Outfit mi je identičan kao juče. Šta sam htjela da vam kažem? Da, jutros nas je probudio neki komšija. Ljudi, u 8 ujutru čovjek je odlučio da trese tepih i da sređuje kuću. Što meni je skroz okej, okay. Radi ti šta hoćeš, samo nemoj da uznemiravaš druge ljude. Znači, ja sam ustala oko 10 i nešto i otvorila prozor zato što nam je bukvalno svojim ćebetom udarao u prozor. I on me iskulirao, onda je ustao Mihajlo. Znači, bolje da mu nije ustao. Ja sam se bukvalno uplašila u trenutku koliko se Mihajlo razdrao na njega. Mislim, onda je prestao, ali kao, stvarno nije normalno. Sljedeći put ćemo zvati komunalno ako gleda ovaj video, eto, čisto da zna. Sjeli smo da pojedem sufle. Zato što mnogo mi se jede onaj, kako se zove, iz Coffee Dream, onaj čokotart. Međutim, nemam ovdje blizu Coffee Dream i onda kao ajde da se ne cimamo, sve što nekada pojedem sufle i nema sufle. A ovdje sam jela i kao bio je i bio je prelep. Jedino mi je lijep bio ovdje. Glava me boli, sad se iznervirala. Možda nema sufleja, ali uvijek ima šta da se jede. Evo da vam pokažem šta sam uzela za kosu. Sad krećem sa oporavkom, odnosno ne znam ni kako to da nazovem. Ovo su vitamini koje sam uzela i njih ću krenuti da pijem sad, bukvalno sad ću popiti prvi. Javit ću vam utiske kroz nekih recimo mjesec dana, s obzirom na to da ovdje ima 60 tabletica, piju se dve dnevno, tako da eto za mjesec dana da vidimo da li postoji bilo kakav napredak, s obzirom na to da meni opadaju pune šake. Kose. Ovo sam uzela, ovo je u suštini kao losion, odnosno ampula za
rast kose ili sprečavanje opadanja, tako nešto. Uglavnom, devojka koja mi je preporučila, rekla mi je da ona koristi na mokru kosu pre sušenja nekih 10-15 minuta, tako sam i ja, iako ovde piše da treba da se koristi na suvoj koži glave, ja to ne mogu stvarno, znači moram da osušim kosu šta god da radim sa njom. Tako da eto, uzela sam i neki šampon i losion, ostalo mi je da uzmem neki serum za skalp, ali to ću vam sve snimati ukoliko bude nekog učinka, da vam ne pokazujem ovako. Ovo znam sigurno da radi, zato što baš dosta ljudi ima pozitivne iskustva. Za ovaj šampon ja ovo što sam uzela ne znam, za vitamine trebalo bi da rade. Evo mene nakon 3 ponedelje, uskoro stižem na posao. Outfit mi je bio jako sladak, međutim, farmerke su bile široke, a ja nisam bila sigurna da li ću ići kolima nazad ili ne. I onda kao bolje da se ne zazam, s obzirom na moja pluća. I onda sam promenila farmerke i onda mi se nešto ne dopada, ali kao da je bitno, bit ću u uniformi. Da, bar sam se našminkala i bar me prvi put u ovom vlogu vidite sa čistom kosom. Imala sam 2 dana za redom neke migrene, juče mi je išla krv iz nosa i kao prepala sam se, bukvalno sam se prepala. Mislim, zvala sam doktora kao sve je okej, ali prepala sam se, tako da sam od danas zvanično prestala da pijem bilo kakve terapije i krećem na bukvalno detoks života. Sutra, mislim, juče sam već krenula da se hranim zdravije, znači ne zdravo, da izbacim sve ono loše, ali ovih dana, znači bukvalno vidjet ću već od sutra da krenem i da nosim hranu, da pripremim kod kuće i sve. Tako da očekujte neke zanimljive recepte. Ja se samo setim Ena Luna kad snima vlog, dok je bila trudna, kako se premori. E tako ja sad kao da imam stomak do zuba, znači nemam snage više pričam. Evo mog omiljenog kolege kojeg je blam da se snima. I evo nam ručka, pokazat ću vam sve što sam kupila da jedem. Morate biti baš ponosni na mene sad. Ajde Marijana, pričaj. Sokice se zove to. Da. Sokice zove antistres. Idemo da jedemo, na poslu smo i prelepo nam je. Možete vidjeti po nama. Ovo je salata i u suštini, mislim, vi sami pravite svoju salaticu. Ovde je sok, sok se stvarno zove antistres. Pa vidjet ću kako je, pa ću vam javiti.